Pirotski Ćilim tka se vekovima, a pesmu u ovom brendu stihovima je istkala Tatjana Pavićević. Njena poezija nadograđena je notama kompozicije Milinka Ivanovića Crnog, kompozicija je obogaćena glasom Dejana Janoševića Kileta. Tako je nastala pesma o Pirotskom Ćilimu. Tekst je nastao iz neke ljubavi prema rodnom gradu i prema Ćilimima, jer ja mislim da u Pirotu nema porodica ako ne porodica, bar u familiji, nema neko ko je tkaoći ili me. Ova pesma je, kaže, još jedan njen poklon rodnom gradu. Poklon iz duše. Aranžman je radio Miroljub Đimi Todorović, a u studiju su kompoziciju odsvirali muzičari iz Narodnog orkestra RTS-a. Ja sam tražila da, pirućana, da pevač bude piroćanac i pošto Kileta, naravno, prvo svi znamo, drugo on je moj veliki prijatelj, zajedno smo odrastali u istoj zgradi u Češlju. Ovaj, on je to jako rado prihvatio i jako dobro otpevao, znači svima se to dopalo i kompozitoru i e, ovome koje radi u aranžmane. Dopalo se kaže i svima koji su za sada čuli pesmu o čemu svedoče navodi veoma emotivne reakcije. Minula dva dana u Pirotu je sniman spot. U tome su učestvovali i brojni sugrađani, a sniman je u saradnji sa produkcijom Perun. Snimali smo u muzeju i u gradiću. I jedan deo u mojoj kući, pošto mm -hmm. ovaj, naravno moja majka ima cijeli. <laughs> Tanja ima još pesama o drugim brendovima i lepotama rodnog grada. Planira da ih objedini među koricama svoje naredne zbirke poezije, a još neke svoje stihove pretoči i u kompoziciju sa saradnicima. Premijeru pesme o Pirotskom Ćilimu iz Spota očekuje u vreme predstojećeg festivala Pirotskog Ćilima.